Je li uopšte nešto? Pa šta sam ja? Nešto ne vrzi zuba onako. Ne mogu, kako ću. Tu mi se steglo. Dobro, morate sad to nekako da prebolite. Život teče dalje. Nisam verovao da će mi toliko nedostajati. Nisam ni znao koliko sam vezan za nju. Uz nju sam se osjećao tako siguran. Saznanje da imam ispunjavalo me dostojanstvom ljudske. Kad mi je drugi uzes... Sve mi je u životu nedostižno. Sad njega čini srećan. A koliko je moja bila. Ni godinu dana. Ajde, smirite se. Ma kako? Gde god se okrenem. Bez nje sam kao sak. Ustajem noću, tražim. Nema mesta gde nisam tražio. Smirite se, zabro. A ne mogu. Kad pomislim. Kako da se pomirim za ti gubitko? Kako ću bez nje? Kad vam je tačno ukradena ta čekovna knjižica?